Svi putevi na teritoriji grada su prohodni, kao što je bilo i proteklih dana kada je situacija bila lošija nego što je danas, rekao je gradonačelnik Saša Pavlov. Čak smo mi večeras oko 8 sati ispustili stepen pripravnosti na treći stepen, što znači da se trenutno 5 kamiona, ili tačnije rečeno 4 kamiona i jedan multikar nalaze u pogonu, 2 kamiona su na opštinskim putevima, 2 kamiona su u gradu, multikar ide po bočnim ulicama, spušteno je zato što nema padavina trenutno, međutim ukoliko se obistini prognoza da bi trebala tokom noći možda da krene neka ajde kažem umerena ledena kiša, odmah će automatski da se podigne stepen pripravnosti, a već se za to pripremamo tako što se i po bočnim ulicama, ali i po glavnim ulicama posipa so. Nadamo se da temperatura neće da ide iznad minus 7, jer onda ni so nije dovoljna da deluje. Imajući u vidu vremensku situaciju koju smo imali proteklih dana, moramo biti zadovoljni radom zimske službe i svih ostalih službi, jer za razliku od drugih gradova nismo imali probleme sa strujom i vodom, rekao je gradonačelnik. Moramo imati na umu da nismo imali, kao neki drugi gradovi, niti prekide u elektronapajanju, niti prekide što se tiče vodovoda, sistema vodovoda i kanalizacije, niti sistema daljinskog grejanja. Znači, osnovni i vitalni sistemi funkcionišu i ja sam siguran da će tako i biti, pogotovo što imamo najavu da će ovo vreme da ide u nekom boljem, u boljem pravcu otopljavanja. Kako bude otopljavalo, zimska služba će čistiti parkinge i slične površine za koje ovih dana nije bilo raspoložive mehanizacije, rekao je gradonačelnik Pančeva Saša Pavlov.